Kako ste radili? Dobro mi došli. Kako ste radili? Slušaj, znate vi da je danas svjetski dan komunalaca? I ja to znam i pozvao sam vas da pravi doručak što ga nikad niste takvi imali, snimit ćemo da bude čudo na drugu. Dobro došli i bolju. Da se živi. Zvod je 50, pun autobus. Hajde, dobro mi došli. Hajde. Dobro mi došli. Pošto je danas svjetski dan komunalaca, ovo su rajaci liđe, oni čiste liđu, vidi liđa je čudo neviđeno. Čestitam vam i hvala vam koji ste došli na jedan gala ručak. Hvala i vama. Daj im nešto ljuto, dečko. Kako su okolo?